Zlatibor Lončar, ministar zdravlja, je gost našeg jutarnjih programa. Dobro jutro vam želim i dobrodošli. Dobro jutro. Preključio Nišu, otvoren klinički centar, najmoderniji u Srbiji. Zaista reč je o jedinstvenom objektu, a sad imamo priliku, kao i naši gledalci, dobijemo informaciju iz prve ruke, mada su u svim vestima i ovo bila udarna vest, naravno. Ne, upoređivali smo ga sa Kraljevskim kliničkim centrom u Danskoj, još jednim Kraljevskim. Da ne samo da je u Srbiji najmoderniji, nego i u Evropi je malo tako. Na Balkanu je sigurno najmoderniji, a da ja neću sad da kažem, ne znam sve detalje za tih par Kraljevskih i neki centar u Kuvajtu i ostalo, ali sigurno je u klasi tih centara. Najjednostavnije reću, ne postoji ništa u tom kliničkom centru da fali, da nema. Od opreme, od svih drugih pratećih sadržaja. Opremljen je tako da 7 dana taj klinički centar može bez problema da radi ako u celom kraju nema ni struje ni vode. Znači ima ogromne rezervoare za vodu, ima ogromne akumulatore za struju. Eto ako vam to kažem, da ne ulazim u detalje. Ali predsjednik Vučić je rekao nas samo ironično da je ovo prvi klinički centar kod nas koji je počet, a da je završen. Čak i Beogradski klinički centar koji je bio jedan od najvećih investicija u onoj Jugoslaviji, nikad nije završen, izbili su ratovi, sankcije, ali poslije 5. oktobra niko se nije ni potrudio to završi. Kad nešto ne uradite ili nećete da uradite, uvijek ćete da nađete opravdanje. Da li je to klima, da li je to nešto drugo, treće, peto. Ovo je izuzetno bitna stvar. Mislim da ovim kliničkim centrom mi smo pobedili sebe. Građani Srbije su nadmašili sami sebe. Uspeli su prvi put u svojoj istoriji da završe nešto što je najveće u oblasti zdravstva. Ne možete ništa više od kliničkog centra da otvorite. Ne postoji, ne samo u Srbiji, nego bilo gde. Ovde smo nadmašili sebe, uspeli smo nešto da dovedemo do kraja i da ga privedemo funkciju. To je najmodernija oprema, Siemensove mašine, nešto. Znači, u bilo kojoj oblasti to je vrhunac tehnologije. Vodilo se računa da se... Znači, nije kupovana stara oprema, nije kupovano ništa. Predsednik je insistirao da se uzme u tom momentu najbolja oprema na svetu. Tu vam je Siemens, General Electric, Dräger, sve ono što je zastupljeno u najsavremenijim bolnicama u svetu i što se pokazalo, što je zastupljeno i što se pokazalo kao najbolje i dalo najbolje rezultate. Treba vam pomenuti da je klinički centar bukvalno nova zgrada, znači novo sagrađena, ne renovirana neka stara. Šta je bilo na mestu te? Ne, ovako, da znate, ono što smo mi zatekli... Ne, to je počeo 2007. Tako je. Ono što smo mi zatekli 2014. godine, slično je vreme, ja sam se našalio, isto sam bio u blatu tad kad sam došao da obiđem, da vidim šta će da bude, bio je kostur, odnosno goli zidovi u jednom delu, u jednom manjem delu. I drugi deo, jedna livada puna vode. Eto, to smo zatekli 2014. godine. Evo, 2017. godina još nije završena. Imali su prilike svi da vide. U ponedeljak ću biti dole da pustim još jedan akcelerator, treći akcelerator, aparat za zračenje u Nišu i da obiđem prve pacijente koji će u ponedeljak da legnu u bolnicu. Ali umeđu vremena su i niški lekari dolazili i na Dedinje i u razne centre kod nas u Beogradu na obuku specijalnu, znači da ne budu samo mašine, nego i vrhunski lekari, znači najbolji stručnjaci idu u Niš, obučavaju tamo ljude i spremljaju jedan lekarski kadar koji je na nivou i te zgrade i te tehnologije. Nije lako raditi sa takvom... Gospodine Mariću, ti ljudi su sanjali ovaj san da dođu u ovakvu opremu. Dakle, su 20 godina su sanjali. Znači, oni su to ljudi maštali o tome. I verovali su jedno kad napuste zemlju da će negde u Švajcarskoj ili u Nemačkoj. Kad pređu negde granicu da će to videti. A oni sad vide da je to kod nas bolje nego tamo u većini zemalja gde oni idu na edukaciju, gde su išli. Oni dolaze i u Beograd i u druge centre i dolaze ljudi odavde iz drugih centara u Niš. U Nišu radi kardiohirurgija koja nikad
nije radila, uvek su njoj pričali. Tu zgradu smo zatekli u korovu 2014. godine. Eno je danas radi najsloženije operacije. Ne pravi se velika razlika između Beograda i toga. Dobro ste me podsjetili. Dok mi sada pričamo, profesor Peđa Milojević sa Instituta za kardiovaskularne bolesti trenutno radi jednu od najsloženijih operacija na srcu. Radi ovdje u Beogradu sa svojim timom. Ono što želim da kažem, znači to je profesor, on i njegov tim koji smo mi u posljednjih par godina mnogo ulagali. Ti ljudi su počeli da vraćaju. Ponosan sam na profesora Peđu Milojevića, na njegov tim, počeli su da vraćaju. To je sigurnost za građane Srbije u narednih 10 godina. Pa bih vas molio da ja ne pričam, ja nisam kardiohirurg, ja sam hirurg, ali da pozovete tog čovjeka, da pozovete njegov tim. Ako znaju da urade takve operacije, sigurno će znati i vama da kažu i da vam ispričaju šta su uradili. Evo imali smo... Sigurno ćemo ispričati... Profesora Nikovića koji je pričao o veštačkom srcu pre neki dan, može i Peđa Milović da dođe kad god hoće. Znači, on to danas radi. Bitno je da ti ljudi, to je nešto za narednih 10 godina u što je država ulagala, on sa svojim timom s jedne strane... Jer vrhunski hirurg, to je 20 godina škole. Minimum. Da bi on... Minimum. Ja želim samo da vas podsjetim na jednu stvar. Ne možemo da se ne sjetimo. Profesor Miljko Ristić, već legendarni kardiohirurg, je doveo to da mi u prethodne 4 godine rutinski, Mariću, radimo transplantacije srca u Srbiji. Radimo te pumpe rutinski već 4 godine. Ne samo u Beogradu, nego i u Nišu i u Kamenici, radit ćemo i Užicu, radit ćemo ih svuda. Nećemo da pravimo, da napravimo jedan centar u Beogradu, da zatvorimo sve ostale u Srbiji, a onda da svi ljudi iz unutrašnjosti moraju da idu ka tom centru, da mole tamo da bi došli, da su ti ljudi onda maltene odlučuju njihovim sudima da li će ih primiti, da li ih neće primiti, da li će preko reda i ostalo. Znači, poenta je da se to radi u celoj Srbiji. Da to svi radi, da to ne bude nikakva ekskluziva. Profesor Miljko Ristić nam je i pričao da se radila obuka u Užicu, baš protekle nedelje. I on ide po centrima, ovo revitalizuje razne centre po Srbiji. Izuzetno sam zahvalen i njemu, i celom timu, i Sveti Putniku. To je naša budućnost, našeg zdravstva. To su ljudi. Molim vas, promovišite te ljude. To ljudi zaslužuju. Verujte mi, ako znaju da urade te operacije, znaće sigurno bolje od bilo koga drugog da vam kažu šta su uradili. A ne neko da dođe da se slika, a nije ni prošao pored sale. Znači, mnogo su bitne stvari. Ajde da damo tim ljudima podršku. Mnogo je država uložila u njih, mnogo su se oni žrtvovali. Dajte da ih vide, da ih znaju. To je naša budućnost. Da obuče mlade, da sutra mi nemamo ni posle 10, da razmišljamo tako da ni posle 10 godina nemamo problem. Ako smo već uložili opremu, ako smo već uložili sve to, dajte sad da uložemo u ljude, hoćemo novu generaciju. Ali, pored kliničkog centra u Nišu, znači, ceo taj region više nema potrebe za Beogradom. Evo, ja ne znam da li se vi sećate, mi smo u Korovu zatekli zgradu u Vranju, hiruški blok. Hiruški blok će biti gotov do proleća. Eno ga, privode se radovi kraju. Nije moglo da se priđe. Prema tome, da vas podsjetim za Novi Pazar, dijagnostički centar, jedan od najsavremenijih. Pogledajte na što to liči. A u Pazaru nisu imali dovoljno vozila samo da voze do Kragujevca i do Beograda. A da vas podsjetim... Znači, u tim kliničkim centrima, domovima, zdravlja, bolnicama, najvažnije je bila vozni park da voze pacijenti, jer nema šta da im rade tamo. Ljudi ne veruju sad tamo šta se dešava. Ne veruje da neko ulaže u njih, da idu lekari iz Beograda, najeminentiji naši stručnjaci dole da im pomažu, da ih edukuju, obučavaju za sve složene procedure. Šta to znači za pacijente? Da taj pacijent ne mora da se maltretira. Da ide u Beograd, ne zna Beograd, da putuje do Beograda, da dolazi rodbina da ga obilazi. Sve su to dodatni troškovi. On je tu, tu mu se radi. I princip je, bolje da dođu lekari sa nekog drugog mesta do njih, da im pomognu, oni dostanu kod svojih kuća, da se ne maltretira. Nego da hiljade ljudi iz Srbije kreće ka Beogradu. Apsolutno. Ali posle otvaranja kliničkog centra u Nišu javljaju se, hoće Kragujevac, hoće sad svi. Tako je, tako je. Je Kragujevac sledeći? Ne, ide Beograd. Beograd, Beograd, da. Beograd završena je, postupak je završen. Evropska banka treba da izabere... Znači, to se pravi potpuno nova zgrada? Kompletno, da znaju ljudi, kompletno nova zgrada se pravi. Komplet nova zgrada se pravi
I trebalo bi da se izabere sad izvođač i na proleće, čim krenu građevinski radovi, da se krene sa tom zgradom. Ide tender, vrlo brzo tender za klinički centar Vojvodine. I onda je sljedeći Kragujevac. Kragujevac je bilo problema jer su desetinu puta menjali projekat. Konačno je napravljeno rešenje i onda će ići i Kragujevac. Znači, to su stvari, ali mi možemo sad da pričamo o tome. Ljudi to nisu verovali, jer vi niste imali šta da vidite. A vi danas imate da vidite da mi koji pričamo da smo nešto završili. Jer stalno imate ljude koji vam pričaju neke priče koji su bili ili nisu bili i kako će oni sve da uradi, kako će sve da bude besplatno i kako će sve da bude idealno. Ja samo molim građane za jednu stvar. Dragi građani, samo verujte svojim očima, a ne nečijim rečima. Jer idu krajnje ozbiljna vremena. I razmislite kome ćete vi dati poverenje, ko hoćete da vas vodi. I u kom pravcu hoćete da idete. Samo o tome razmislite. Da li ono što ima rezultat ili ono što vam samo priča. Priče. Lepe su priče, to je sve u redu. Lepo zvuči. Sad vi meni objasnite, Mariću, da ću ja da letim na mjesec i da je to... Da je ok, ja vam donekle verujem. Mislim da ste ozbiljan čovjek. Ali kad je u pitanju bolest, kad su u pitanju medicinske ustanove, zemlje i uspešnost nekih zemalja se baš upravo u tom sektoru gleda, jer znamo kako je to na zapadu i u Nemačkoj i u Švajcarskoj, gdje su isto naši lekari među glavnim. Kako zadržati te lekare da oni ostanu? Da se vratimo na tu stvar. Nemačka, Švajcarska, Amerika. Koliko građana ima mogućnost da ode do lekara? Koliko građana može da izdvoji da plati ta skupa osiguranja? Koliko košta to zdravstvo? Zdravstvo je izuzetno skupo. Rade naše ljudi tamo. Imaju dobru platu. Ne možemo mi da konkurišemo sa platom zapadu ili nekim drugim zemljama. Ali možemo da konkurišemo sa nekim drugim stvarima. Sa ovim uslovima koje stvaramo. Sa znanjem koje može da se prenese našim ljudima. I da im omogućimo ozbiljno usavršavanje i ovde i u inostranstvu i da dolaze ljudi iz inostranstva ovde. Ne možemo platu, ali sve ostalo možemo. Pa oni kad presaberu, oni vide da im se onda isplati ovde. Naš svaki lekar može dodatno da zaradi. Ne mogu, po celoj Srbiji, po kliničkim centrima. Zakon je jasno regulisan. U Banja Luci, u Podgorici, u Skopu. Mi držimo u Podgorici kardiohirurgiju i neurohirurgiju i još neke druge. Također u Banja Luci. Pomažemo u Skoplju, Makedoniji. Na tome, izvinite, molim se. A Beograd je ostao centar i posle raspada Jugoslavije. Šta god kome nešto ozbiljno fali i u Crnoj Gori, i u Bosni, i u Makedoniji, na Kosovu, put za Beograd je jedino rešenje. I jedino se veruje medicinskim institucijama iz Beograda. To je veliko priznanje i velika obaveza. I to ništa nije slučajno. Jer u najtežim uslovima nekako su beogradski lekari uspeli da sačuvaju... Zato što se ulagalo. Zato što se ulagalo i zato što se vodi računa o njima i o tome da... Kad neko ima želju od lekara, njemu se na svaki način omogući da može da se usavrši i da da svoj doprinos. Kad vidite, kad prepoznate da postoji ono što želimo mi, želimo tu novu generaciju mladih koji su željni znanja, željni rada, željni svega, da mi budemo rešeni za radnih 15-20 godina, da imamo tu jednu generaciju koja će drugačije da razvije. Sve se menja. Medicina je jedan živ organizam i koji će se prilagoditi ovim novim dostignućima, svim ovim novim tehnologijama, svim tim stvarima i pristupiti tome, usavršiti to i raditi ovdje kod nas. Hoćemo da imamo korak sa svetom, sa razvijenim svetom, sa ozbiljnim svetom. To nam je cilj. Vratili ste se nedavno sa Kube, bili ste deo najviše državne delegacije. Sad nas zanima kakvi konkretni efekti te posete su na zdravstvo u Srbiji. U najkraćem ću vam reći, potpisali smo sporazum koji je pripreman
godinu i nešto dana. Usaglasili smo sve stvari. Konkretno šta će se desiti, početkom februara dolaze najeminentniji stručnjaci sa Kube. Ovdje će se sastati sa našim stručnjacima. Oni su već sad u kontaktu. I početkom februara će se tačno odlučiti šta ćemo mi zajednički raditi. Sigurno ćemo zajednički raditi neke vakcine, ali ćemo zajednički raditi i neke lekove. Pominje se vakcina za kancer pluća, je li tako? To je već u Srbiji pacijenti. To je ta čudotvorna kineska vakcina i ona je jedna od prvih zemalja u Evropi, bila je Srbija. Kineska, kubanska. Kubanska. I Srbija je bila jedna od prvih zemalja gde je eksperimentalno ona došla. Ranije su to donosili ljudi sa Kube. Švercovali su i to pitanje šta su donosili. Ali je već godinama u redovnoj upotrebi i šta ona leči, kakve bolesti? Evo, ja ću vam reći, što se tiče te vakcine, imamo 29 pacijenata na Bežanjskoj kosi i 10 pacijenata u Vojvodini koji su krenuli sa tom vakcinom. Mi sad imamo između 35 i 40% od tih pacijenata koji dan danas primaju tu vakcinu, a prošlo je već 2 godine. Šta se desilo? Kod tog procenta ljudi, pričam najotvorenije o procentima, kod tog procenta ljudi da nije bilo te vakcine, oni danas ne bi bili među nama. Oni danas žive, primaju tu vakcinu i pretvorili su taj karcinom pluća u hroničnu bolest. Koju ta vakcina je pretvorila u hroničnu bolest i oni primaju redovnu vakcinu. A kubanske vakcine su počele eksperimentalno da se primenjuju i u Nemačkoj i Evropskoj zemlji? Ne, to nije eksperimentalno, to je faza ispitivanja, treća faza ispitivanja. I Nemačka, i Velika Britanija, i Španija, i Češka. I ono što mi čekamo, da se završe sve te faze, da mi kompletiramo naše, da se registruje taj lek u Evropskoj uniji i onda će najnormalnije biti za sve one koji žele to da... A u ovoj fazi nijedan od tih kubanskih čudotvornih lekova nije registrovan u Evropskoj uniji. Pružaju veliki otpor razne farmaceutske kompanije koje... Ko će to da dozvoli da mu vi uđete u profit? Kako mislite? Da puste, eto, mi nećemo da zaradimo, dođite video. To je jedna borba, to je jedno tržište, ali nas to apsolutno ne interesuje, niti opterećuje. A ti zajednički projekti sa Kubancima će sigurno narušiti monopole najmoćnijih svetskih... A da li će pomoći građanima Srbije? Sigurno da. Pa šta me brige za sve ostalo? Ali sigurno da će... Moj posao su i moja briga su građani Srbije. I moja briga je i Torlak. I... Fabrike koje rade u Srbiji. A gde će da se te kubanske... Pa nećemo stići da uspeti da postignemo da prodamo. Prvo, Kubanci imaju svoje tržište, oni su pod embargom, pa će moći odavde za svoje tržište, za svoje prijateljske zemlje tamo da rade. Mi ćemo moći da radimo region, moćemo da radimo arapske zemlje s kojima već imamo dogovor, koji će uložiti deo novca u sve to. Nisam sigurno da ćemo postići da proizvedemo koliko ćemo zainteresovani svesti. Ne smijem bi da vam kažem ko je sve zainteresovan za te naše proizvode, koje još nismo ni počeli da radimo. Koje su faze tih poslova? Znači, radit će Torlak, radit će... Tako je, radit će Torlak, Galenika i Hemofarm. Ali, evo recimo, mi smo posle 5. oktobra hteli da sve privatizujemo, tako i Torlak, jedan poštovani institut koji je imao ugled u celom svetu. Hteli su ljudi da prodaju to, da se rešimo, jer nama to ne treba. Nemo što država kao da rade. A to je opstalo i to je jedan... Što ne pričamo iskreno, Mariću? Kako država može da kaže da ne treba? Što ne pričamo iskreno? Što ne kažemo da je to bio interes nekoga da se ugasi Torlak, da neko nema konkurenciju? Znači, da bi se monopol... Pa vi bolje znate od mene, Mari, što uvijete sad. Videli smo i predsjednike koji su reklamirali razne vakcine u TV Dnevniku, se vakcinisali, svašta. A ja sad da vam kažem, da znaju građani Srbije, Torlak, ubedljivo prvi, ajde da neću da kažem prvi, među troje, može da napravi vakcinu za grip koji se pojavi. Evo ja sad odgovorno tvrdim. Koji god grip da se pojavi, šta god da se pojavi, Torlak među prvih troje može da napravi vakcinu u svetu. E, to je problem. A to nešto nije se uklapao u koncepciju moći farmaceutskih kompanija. Evo, tu su bila i suđenja raznim funkcionerima zdravstva koji su Novartis... Pa šta treba, se uplašim farmaceutskih kompanija i da kažem, ok, evo, izvućemo se mi, uđite ovde,
Ja jesam srpski ministar, ali šta da radim, vi ste mnogo jaki, uplašili smo se mi kao država, evo, uzmite sve što vam treba. Da li je ta farmakomafija tako opasna? To je najozbiljnija. Kao što je govorio najozbiljnija organizacija. Doktor Zoran Stanković, kada je došao na čelo VMA, kada su mu pretili da će završiti u kanalu, nudili su mu prvo pare kad nije ušao u posao, oni su mu pretili da će završiti u kanalu, da će ga srušiti. Na kraju su ga i srušili. Znate šta? Najozbiljnija organizacija koja postoji, to je farmaceutska industrija. Najozbiljnija. Organizacija koja nikad nije pala. Koja je svaki dan sve veća i veća. Mogu svakog i da sruše, bez ikakvih problema. Ali evo, vidjeli smo i suđenja. Kad je država htjela da se obračuna sa... I šta je bilo? Platili i doviđenja prijatno, i? I niko nije ni osuđen za... Platili, nije dobili da plate nešto i to je to. Pričam po svjetskim suđenjima. Da, ali na suđenjima i kod nas. I kod nas, kao što su bila suđenja. Niko od osumnjičenih PR-ova tih velikih kompanija nije osuđen. Koji su radili u raznim ministarstvima i znamo šta je tu bio. Niko... Jesmo dovoljno rekli da je to najozbiljnija organizacija. Ja ih izuzetno poštujem, ali moj interes su građani Srbije i država Srbije. Dokle mogu to da sprovodim, tu sam. Koji im ne odgovara, neka me sklone. Jaki su i tu nema nikakvih problema. I imamo danas jedan veliki tekst o Kraljevu, morbilima zaraženo 20 lekara i sestara, malim boginjama. Zaraženo je po nekoliko zaposlenih na skoro svakom odjeljenju Kraljevačke bolnice i Kraljevo je među gradovima sa najviše obolelih. Sestri i lekari nisu odbili da budu pored malog deteta koje je zaraženo. I eto kako stoje stvari. Želim ovu priliku da zahvalim svim zdravstvenim radnicima koji učestvuju i zdravstvenim i nemedicinskim koji su u zdravstvenom sistemu. Evo samo iz tog primjera pogledajte kako se ti ljudi ponašaju, velika većina njih kako se ponaša i koliko je požrtvovana. Još jednom im se u svoje ime, u ime ministarstva, u ime države zahvaljujem na tome. Oni su stvarno, kao što sam pričao Peđi Miloviću, Miljku Ristiću, Sveti Putniku, svim drugim, da se ne naljute, to su naš ponos. Koji, pored rizika za sebe, ne odustaju. Zašto smo došli u tu situaciju? Pa zato što je pobedio u jednom delu taj lobi koji je rekao da ne treba da se vakcinišemo. Da su svi ti ljudi vakcinisani, mi nikad ne bi došli u tu situaciju. Država je sve odradila što je mogla. Dobro, ali vidjeli smo, mesecima je vođena kampanja i folk pevačice i ne znam ko, sve nije, političari neki, opozicijani, svi su učestvovali u to. Da li je normalno da koristite zdravstvo dnevno političke potrebe zato što mrzite vladu, što mrzite Vučića, što mrzite Lončara, da koristite da dovodimo decu u rizik da nam umiru? I niko ništa ne kaže za to. Mnogi od ovih doktora, tehničara i medicinskih sestara su znali da nisu bili kompletno vakcinisani, proveli su vreme pored deteta i eto, zato su i oni zaraženi, a u Srbiji ukupno 549 zaraženih. Da vam kažem jednu stvar. To je 549 sa svim merama koje smo preduzeli. Da nije bilo tih mera, ja ne smijem ni da vam kažem šta bi bilo i kako bi to izgledalo. Još se mi nismo izborili sa tim. Nećemo se, ne možete da se izborite s nekim ako se ljudi ne vakcinišu. Samo da pitam, kakav je plan da se izborite sa tim? Jedino da se ljudi vakcinišu. Ne postoji drugi način. Ne možete da sprečite da ljudi budu u komunikaciji, da se kreću, da idu ili bilo šta. Ne možete da pravite izolaciju od svega. Znači, dragi građani, samo shvatite, mi ovaj problem ne možemo da rešimo dok se velika većina ne vakciniše. Oni koji mogu. Ne kažem za one koji ne mogu u momentu da se vakcinišu, bolesni su. Ali čisto u medicini ima širenje panike, tako. Kaže, kogod se vakciniše, on će se razboleti od toga zašto se vakcinisao. Dobro, jel imate jedan jedini dokaz? Nije, nego govorim o paranojama koje se šire namer. Ono malo pre sam vam rekao, što opet kažem građanima. Građani, ili verujte svojim očima, ili ćemo ući u ozbiljan problem. Ako verujemo, ćemo bez ikakvog dokaza. Doćemo u situaciju, pa ćemo sutra da kažemo, pa ovo su nam sve pričali,
pa mi nismo slušali, pa mi nismo dovoljno obratili pažnju. A pogotovo u Srbiji, gde postoji kult vakcinacije, nekoliko generacija. Mi pravili vakcinu, svi uzimali od nas vakcinu i sad mi imamo nešto, da kažemo, proslavili se na tim vakcinama. Bili među pet instituta na svetu kad je to... A sad imamo toliko zaraženih. Znači, nešto nije u redu. Znači, ne idemo u dobrom pravcu što se tiče toga. Odustali smo bili od nečega po čemu smo sve prosvali. Nemoj, pa misli kako. I šta smo očekivali? I onda sve hoćemo da uradimo za neki sitan novac što neko dobije da priča loše o nečemu da bi neko profitirao na tome. Ljudi ne shvataju da su zloupotrebljeni. A da će posledice snositi buduće generacije. Znači, to je suština. Ali, očigledno, kod nas potrebno je vreme da neke stvari shvatimo. E, tek kad nešto izgubimo, mi shvatimo šta smo imali. Očigledno da je to kod nas, da je to kod nas tako. Ja zato i kažem. Ajde da uključimo svi, bar ako nećemo mozak, da uključimo svoje oči, pa ono što vidimo na osnovu toga da prosuđujemo, a ne što nam neko priča i da ne verujemo svojim očima, nego verujemo nečijim rečima koji nam obećavaju kule i gradove, a što do sad nisu sve to uradili. A kad pričamo o stručnjacima sa Kube, dolaze početkom februara, ali tako, u Beograd i konkretizovaće se saradnje u oblasti proizvodnje lekova. Prvi u planu je lek za dijabetsko stopalo. Jeste, to je već u završnoj fazi, čekalo se potpisivanje ovog sporazuma i to će Hemofarm raditi i već se spremaju za to. To je nešto što će prvo ići, taj lek daje dobre rezultate, gdje god je primenjivan. Gdje se primenjuje još negdje u Evropi? Uzimaju ga svi. Uzimaju tajno ili ovako, oni su pod embargom, ne mogu baš to da kažu, ali ga uzimaju. Ali o kubanskoj medicini se dosta piše po svetu, jer to je fenomen koji traje... Znate šta, treba čovjek da ode da vidi tamo, $30 je prosječna plata na Kubi, ali zdravstvo je apsolutno besplatno i školstvo je besplatno i morate da idete u školu. I ti ljudi su apsolutno zadovoljni sa tim. Mnogo, mnogo su srećni i zadovoljni od nas. Nemate nekog ko tamo nije nasmejan, raspoložen, a imaju $30 platu. Prosječno. A evo, recimo, mi smo u socijalizmu imali uzorno zdravstvo i kliničke centre i naši lekari su bili na svetskom nivou. Znači, i u toj socijalističkoj Jugoslaviji, gde je bila socijalna zaštita na jednom vrhunskom nivou. Evo, jako smo mi promenili ko zna koliko garnitura, tranzicija. Mi smo ipak zadržali koliko toliko tu zdravstvenu zaštitu koju smo imali. Bez obzira što je bilo manje para, što je bilo raznih političkih orijentacija. I ljudi su na to navikli i oni to očekuju. Da im je besplatno nešto što košta na zapadu stotine i stotine hiljada dolara, evra. Ono što postoji u Srbiji, mislim, ima na Kubi i mislim da više nigde nema. Čak i u Rusiji nema tako? Ma ne, ne. Jednostavno, da vi dobijete na osnovu osnovnog osiguranja i gama nož, i zračenje, i sutra sajber nož, i svu hemioterapiju, i sve lekove na osnovu zdravstvene knjižice, da ništa ne doplaćujete, to nema. Preskupo je zdravstvo. Preskupi su lekovi. Znači, sve to imamo sada na zdravstvenu knjižicu. Znači, ja molim samo građane, ajte to da cenimo. Jer sutra, ako budete u prilici da to morate da plaćate, bit će kasno kad vidite koliko je to skupo i da li se ima novci za to. Kad ljudi zarađuju velike plate na zapadu, obično im kažu čuvaj to za crne dane, treba će ti za lekare i advokate. Jer ono što zarade, oni u jednoj fazi kad im popusti zdravlje, oni to moraju da se pripreme za te dane, jer nijedno osiguranje, imaju razne osiguranja, oni neće da im omogući da se leče. Baš tako. I ti ljudi, ako se ne razbole, onda taj novac koji su čuvali za to, to su oni ljudi koji vidite da putuju po Evropi, ponome, onda su taj novac uložili. Znači, imali su sreće da se nisu razbole. Presrećni su, nisu morali da potroše, ali su duboko svesni. Pogledajte koliko ljudi sa zapada, iz Evrope, Amerike, Kanade, dolazi ovde da popravlja zube.
da se operiše kod plastičnog hirurga, kod drugih lekara. Nemo što imamo vrhunske stručnjake, jer su cene drugačije. Imamo vrhunske, a cene desetine puta manje nego tamo. Njima se isplati da plate avion, da dođe ovde, da plate smeštaj, da sve to urade, da provedu ujedno i odmor i da obiđu sve po Srbiji i da se vrate. Dobro, a možda je i bolje da mi napravimo neku organizaciju da naši vrhunski lekari ne odlaze nego da to sve rade ovde, pošto već imamo ovakve institucije. Mi smo i napravili taj medicinski turizam. Mi smo sad prisutni na svakom sajmu, posebno na ova četiri velika sajma, Moskva, Berlin, Abu Dhabi i još jedan sajam gde mi već predstavljamo, napravili smo katalog naših zdravstvenih, privatnih zdravstvenih ustanova, gde oni mogu da dođu. Šta ima u Srbiji? Šta ima, znači, i koliko košta? Tako je. Prevashodno smo se sad skoncentrisali na stomatologe i na plastične hirurge. I već je ogromna zainteresovanost. I mislim da ćemo u najskorije vreme razgovarati sa turističkim ovim velikim operaterima koji su i oni već zainteresovani da prave ozbiljne ture vezane za to. Hoćemo da dovedemo njih, da vide šta, kako, da mogu to, da oni predstavljaju svoje zemlje. Očigledno se nešto okreće na drugu stranu, jer imamo situaciju od proteklih decenija, u vreme krize, kad nije bilo, kad su ljudi morali da kupe gazu, flaster, da odu, da se... Mi sve zaboravimo. Da, i kad su odlazili, oni koji su imali par, odlazili su po svetu da se operišu u Tursku ili... Mi sve te stvari zaboravimo. Ja vam kažem, evo vidjet ćete u Nišu. Za mesec dana, taj klinički centrum, tražit će se nešto drugo. Šta, to je sasvim normalno. To nama pripada. To nama pripada, to je sasvim u redu. To što ste vi sad to uradili, završili, tražimo sad nešto. Takvi smo. To je gaze, flasteri, što nije bilo. Sećamo se svih. Sećamo se svega toga i opet nam se sad takvi neki javljaju. U čije vreme se morao... Pa ja bi se pokrio ušima i čuto. Ni gaze, ni flastera nije. Pa pokrio bi se ušima i čuto. Sad se javljaju da nam objasne kako su oni mlakari i čudotvorci. Oni će sve da naprave. Ne znam, neka procene građane. Šta oni misle o tome, neka se sete. Nemoj valjda toliko kratko pamćenje. Ali da pomenemo i Moravički okrug. Juče je zaista bio istorijski dan što se zdravstva tiče u Moravičkom okrugu. Rekonstruisano je porodilište u Čačku. Dugo se čekalo na to. Preko 50 godina. Stvarno? Preko 50 godina se čekali. Odnosno, 56 godina je napravljeno, ali je, znate, dođe kada morate da to renovirate. Znači, skoro 60 godina je staro to porodilište. Renovirano je za manje od 2 meseca. Sredstvima iz oportuniteta, ministarstva pravde. A kako sada izgleda? 2 meseca je bilo dovoljno. A zašto je čekao to? Kad može za 2 meseca se... Evo, neka odgovore neki. Jednostavno, ne samo to. Čačak je dobio angiosalu koju nikad nije imao. Najsavremeniju angiosalu. Gde će biti izbrinuti svi ljudi sa kardiovaskularnim problemima. Da će koji moment dobiti stent i biti mu rešen problem. Neće biti invalid, brže će ići kući, brže će biti sa svojom porodicom. Ali ljudi kad traže od vlasti nešto, evo, videli smo predsednik Vučić u Nišu na otvaranju kliničkog centra, rekao, ovi mi traže koncertnu dvoranu iz Leskovca. Sad on, to je kao želje. Kada daj mi, kaže, koncertnu dvoranu. To je ono, kad date prst, hoće celu šaku. Nešto što do juče nisu ni sanjali, e sad hoće. Jer to je, što dajete, više on traže. Eto, to je tako. I ko je kod nas najnezadovoljniji? Oni što imaju najviše. I što ne rade ništa. Što su sve stekli na kombinaciju, na šara-mara, i njima ne odgovara sistem. Oni su na tim društvenim mrežama. Ja samo ne razumijem kad ljudi stignu da se bave tim. Ako bilo šta rade u životu, a da li je moguće da završe sa poslom, pa da im nije bitnije da budu sa porodicom, nego su na tim društvenim mrežama da nekog pljuju, da ne znam nijaš... Pa nije, oni to iz posla koriste, verovatno. Pa s posla, a tako radimo. A onda su male plate. Pa da. Aha,
Pa šta radite? Jeste na društvenim mrežama ili ste na poslu? Ili hoćete da zaradite platu? A najviše uživaju u tom virtualnom svetu. A virtualnom? A ne na stvarnom svetu. Pa onda se mi ne uklopimo. Onda Srbija treba živi u virtualnom svetu. Pa ima neki žive u virtualnom, neki u stvarnom. Pa neki zabere, nekim sagradi virtualni svet i porodilište, i angiosalu, i klinički centar, i dijagnostički centar. Pa dobro. A vratimo se u realan svet. Dobro, mnogi se leče kod doktora Google-a, prema tome oni su... Super prođu. E onda dođu kod pravog doktora. A šta je onda? Ako i prevari doktor Google, onda idu kod pravog. Onda to košta sistem. Ne samo što košta sistem mnogo više, nego košta i njih. Njihovog zdravlja i invaliditeta. Što se leče tako. Što mislim da svi znaju, da pročitaju, da uđu triput u Google i da su lekari. Ja ih zovem doktor internet. Svaka čast. Ovdje dolaze razni najugledniji srpski lekari, profesori. I ja ih često pitam, kad dođu neki pacijenti koji se leče kog doktora Google-a, oni kažu da ih izbacuju napolje. A šta da radite kad dođe neko... I vi ste učili fakultet, specijalizaciju, magistrirali, doktorirali. I neko ko nije prošao pored svega, pored fakulteta, tri put je izašao na neki sajt i pročitao tri rečenice i sad vam objašnjava lekaru o čemu se radi. A šta da mu kažete? A koliko je to nepoštovanje? Dobro, ali naši lekari imaju pristup i nekako objasne ljudima i na strpljenju i na svemu. Svaka čast tim ljudima. Svaka čast. Ja im želim sad da iskoriste, stvarno su dosta radili, svaka čast, da iskoriste sad ove novogodišnje praznike, božićne praznike, da se odmore, da skupe snagu, da krenemo u nove pobede od Božića. Dobro, ti si najlepše na otvaranju rekao u Nišu, kaže, ja se nada da neće biti potrebe da dolazite ovdje, ali ako bude potrebe, ovdje ćete... Na nama je da vam obezbedimo da dobijete najkvalitetnije. Ali ajde da uradimo sve da ljudi ne dođu dotle. Evo sada postavljamo jedno pitanje koje se ne govori često. To je odnos privatnih klinika i tog privatnog zdravstva i državnih klinika, kliničkih centara. Kakav je taj odnos? Ja mislim da je to krajnje korektan odnos. Privatne klinike trebaju da postoje, moraju da postoje. Moraju da ispunjavaju uslove koji su propisani zakonom da bi se radilo i ja ne vidim ništa loše da svako ko želi da ide na privatnu kliniku iz bilo kog razloga, diskrecije, ne želi da čeka na red, želi kod posebnog lekara da ide, ima mogućnost, ima novac da ide, hoće posebne uslove smeštaja, apsolutno poštujem i mislim da su to te dve stvari koje treba da sarađuju. Treba i da se ispomažu, jer mi već sarađujemo sa privatnim klinikama vezano i za vantelesnu oplodnju, vezano za operaciju katarakte i za sve one stvari. A vidimo sad se i grupišu i sad imamo čitavu jednu paralelnu mrežu klinika koje su... Ja mislim da je to sasvim normalno i da je sasvim u redu. Dokle god poštuju pravila države i zakona, tu nema nikakvih problema i to samo... doprinosi da građani imaju veći izgled. I vrhunski naši lekari rade tu i to je... Imate mogućnost da radite i državno, možete i dodatno da zaradite ako radite u privatnoj. I to je garantno da će najveće tružnice ostati u Srbiji. I ono jedino što je neophodno da vi to prijavite. Gde radite, šta radite, koliko se tu zarađuje, morate državi da platite porez i nema nikakvih problema. Mi to apsolutno podržavamo, samo kažem pravila moraju da se poštuju. I pomoći ćemo i podržat ćemo sve što treba. A i postoji kontrola privatnih klinika i tog privatnog zdravstva? Pa ne bi mogli drugačije da radimo ako nema kontrole. Sasvim je normalno. Bilo je nekih slučajeva kad se dese nešto neželjeno. Zato i kontrolišemo. Mislim da je normalno da šta god da radite i mene, neko kontroliše i vas. I svakog je normalno da se, što bi mi bili Bogom dani i vi i ja, da nas niko ne kontroliše. Šta bi mi radili? Vjerojatno posle mjesec dana... Pogotovo što se ovdje radi sa životima ljudi... Zato što morate provjeriti i opremu i uslovi, da li su ispunjeni i da li imate i dobre instrumente i sve te stvari koje su... Da li poštujete procedure? Po meni je to sasvim normalno. I to je bolje za privatne klinike kad se provere, da oni imaju da su provjereni i da je to u redu. Ne vidim ništa sporno tome. Kakva je situacija uopšte sa zapošljavanjem u zdravstvu?
Pa nikad više nije bilo zapošljavanja i nastavit će se. Ja planiram da do kraja godine pozovem sve one koji su samo u ovoj godini se zaposlili u zdravstvu. Prvenstveno mislim na mlade lekare, da dođu da iskupim, da im damo podršku. Pozvao bih njih i pozvao bih sve transplantirane pacijente samo u ovoj godini od januara, kojih ima preko 80, što nikad u Srbiji nije bilo do sada, gdje se pokazuje koliko je to, jer po tim transplantacijama i po zbrinjavanju urgentnih stanja vam se ocjenjuje kakva vam je situacija u zdravstvu. Pričali smo o gradnji veštačkog srca prošle nedjelje. To se već radi kod nas posljednje 4 godine. Opet se zahvaljujem profesoru Miljku Ristiću i Sveti Putin. On je zapravo prvi to uradio. Koji je uradio i koji to uradio i u Nišu i u Kamenici. I evo danas Peđa Milojević radi na Dedinju i radit će se Južicu. Znači, to su stvari... A veštačko srce je zapravo privremeno rešenje dok se ne izvrši prava transplantacija, jer je vrlo malo donora kod nas, jako smo ušli u organizaciju. Sad ima ih sve više, ali nije dovoljno. Znači, ni u Evropi nije dovoljno. Nema niko organa i nastavljamo ono što želim, evo, kod vas ću premijerno reći, u nedelju se nastavljaju preventivni pregledi. Biće na teritoriji samo Srbije, neće Vojvodine, ali pada katolički Božić, pa nećemo da, onda ćemo početkom januara da ponovimo za sve. Gde će biti svi koji su zainteresovani sa knjižicom, bez knjižice, pregledat će ih očni lekar, moći će da urade analizu masnoće u krvi, holesterol, trigliceride i opet će moći da urade ultrazvuk, znači nedelja od 8 do 16 časova, daćemo i spisak svih ustanova gde će oni moći to da uradimo. Još jednom zahvaljujem ljudima koji učestvuju u tome i na odzivu građana koji, eto, tad imaju vremena, tad mogu, tad dođu i preko 2000 smo otkrili na 50.000 ljudi, preko 2000 ljudi smo otkrili na vreme i oni će biti izlečeni i neće imati posledice. To je najveća pobjeda koja postoji za mene, za Srbiju, da smo uspeli tom akcijom samo u ova tri puta da skoro 3000 života spasimo. Ljudi kažu da nisu došli na to, oni pitanje kad bi otišli, nisu imali nikakve tegobe, onda su otkrivene te stvari koje se već leče i koje će biti apsolutno sanirani, oni neće imati nikakve posledice. Hvala vam najviše na svim informacijama. Čuli smo i neke od planova vašeg ministarstva. Preneli ste nam najvažnije informacije sa Kube. Hvala. Hvala puno. Vreme za vesti i za Mariju Vasiljević. Još jednom je želimo dobro jutro.